Današnja akcija dobrovoljnog davalaštva krvi u Šidu protekla je bez veće gužve. I ovog puta organizovana je zahvaljujući saradnji Crvenog krsta Šid i Zavoda za transfuziju Vojvodine iz Novog Sada. Očekivalo se oko 40 naših sugrađana, a odazvalo se svega njih 26. Kako je danas protekla akcija? Pa danas je vanredna akcija u Šidu, tako da je nešto slabiji odziv u odnosu na naše redovne akcije koje su organizovane ovde u Crvenom krstu Šid. Imamo još malo do kraja akcije, nekih pola sata, pa se nadamo da će se pojaviti još neki broj davalaca. Šta mislite, zašto je manji broj davalaca krvi? Pa sad su generalno sve manji brojevi na akcijama, verovatno zbog ove aktuelne pandemije, korone infekcije, pa ljudi nešto i ređe dolaze, verovatno postoji neki strah, a i ukoliko su bili pozitivni, onda pošto postoje neka vremenska ograničenja, onda je neophodno da to ispoštuju da bi se pojavili na akciji. Da li možete da nam kažete koja su to vremenska ograničenja? Pa ukoliko je bila neka blaža klinička slika, onda je neophodno da prođe bar 28 dana, ukoliko su imali upalu pluća, onda je neophodno da prođe 3 mjeseca od korone infekcije koja je praćena upalom pluća do davanja krvi. Kakva je situacija sa vakcinacijom? Kad posle vakcine mogu doći da daju krv? Pa ukoliko su primili kinesku vakcinu Sinopharm ili Pfizer, ne postoji vremensko ograničenje, mogu odmah, a ukoliko su primili AstraZeneca ili rusku Sputnik, onda je neophodno da prođe 14 dana. Da li su danas uglavnom dolazili ljudi koji su zdravi? Pa da, uglavnom na našim akcijama i dolaze ljudi koji su zdravi, to su naši redovni davaoci koji znaju da li ispunjavaju kriterijume, tako da su danas mahom bili zdravi i poneko ko je popio neki lek koji je nažalost prepreka ili ako ima baš neko ozbiljnije oboljenje, pri tome prvi put dolazi, pa neki ljudi nisu potpuno upućeni da li mogu ili ne mogu dati, ali to su, kažemo, opet neki ređi slučajevi. Uglavnom su svi naši dobrovoljni davaoci do sada dovoljno informisani i znaju kad smeju, kad ne smeju i koliko treba da sačekaju u odnosu na neko oboljenje ili primjenu terapije ili intervenciju. Od ljudi koji su danas došli na akciju, krv je moglo da da njih 19. Među njima je bilo 6 žena, a za svaku pohvalu je i pojačanje od 3 humanih ljudi koji su dragocenu tečnost dali po prvi put.